nisam. Sad snimaš. Aj, jevi ga. Leni! Kakva je to loptica? Ili dobio si novu lopticu? Ma nije valjda s... A šta je, tvrda je loptica? Kaj to tebe ljuti, Zlato? Kaj te ljuti? Ma glupa loptica, ugrizi ti nju. Pretvrda je, jel'a? Da, da. A do sad si sve uništio, loptice. Ovu ne možeš uništiti, pa da, srce malo. Leni, Leni, čekaj, daj, Leni. Gle, sad si sa šapicom, gledaj kak si držiš sa šapicom. A je, udesio je već, ne? Mili, ne. Isuse, kaj si uzrujal. Već je udesio. Šta je bilo? Mili, isi se uzrujao? Ma nije valjda. Pa kako su ti to lopticu kupili? Ma ja bi u... Našta, baci tu lopticu, glupu. Ti si se umorio? Ma... Ma da, Milo, ma da. Nervirate, jel da? Pa ja ne mogu shvatiti kako te ta loptica nervira. Sata mu dam poješće. No to. Pa evo, pogledaj. Na zahvat. O, kako te muči ta loptica. Joj, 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 joj. Sad si on nije pojao hranu, on je stavio jelo. Je stavio jelo? Da, sve stavio jelo. Nije htio jest. Gdje za lopticu? Mili, od idemo papati, Mili. Ideš papati? Od idemo papati, Zlato. Odi pusti lopticu, idemo papati. Mm. Nećeš? Pa nemoj se ljutiti, Milo, odi papati, pusti tu lopticu, glupu. Pusti tu glupu lopticu. Idemo papati. Gle sad kako gleda. Leni, Leni, idemo papati. Idemo papati. Ajde pusti tu lopticu, idemo papati. Ajde, idemo papati, pusti lopticu. Ubitinju, uništiju, uništiju. Ne da se, Leni. Leni, daj lopticu, ajde. Leni, daj lopticu.